Dečko. Dobar dan. Ja sam Filip Đurović. Pusti glas malo. Ja sam Filip Đurović, imam 24 godine i... Šta bežite bre, vi ajde vamo. Ajde, pustite njih. Nadam se da će da ispoštujemo ambicije kluba i da uđemo u prvu ligu. Dobro, nikad nisi bio ovde, bio si nekad? Pa igrao sam par puta protiv Pirota i uvek mi je bio nezgodan protivnik. A odakle dolaziš, gde si igrao? Dolazim, igrao sam zadnjih 6 meseci u BSK Borči, a pre toga sam igrao u Trojalu i u Napretku. Ajde, u Trojalu. U Radnički je nekad davno ti si bio mali, igrao s Borčem, a odakle si inače? Iz Kruševca. Iz Kruševca? Da. Boga mi, pola Napretka ovde. Pravimo koloniju ovde. Radnički bi trebalo kao da bude kandidat za prvo mesto. Pa imamo dobru ekipu, dobro se radi i nadam se da će da napadnemo prvo. Jeste se složili dobro, jeste svi ok, atmosfera dobra? Super, atmosfera super, sve je super. Dobro, vidiš da ne boli? Ništa. Mnogo je teže kad se igra.